Ti, dušo moja i telo moje. Anatomija na moje to telo si ti. Krvotok što nego go opojuva, ne napojuva, oti opojena bev i sum. Od prva ta gotka, so koja tebe te ispiv, od prvi od zdiv, po kogo te vdišav. Ne vozdiška, o dobar vkus, na usnite ljubov što vkusile. To je vkus iščekuvan, na njih seten i zadržan. Zadržan bez ni tu jedna šansa da iščezne. Nekogaš ne postoji dušičke, nikogaš. To je ona. I ne je zavet. A mi, ja sum vonego cela, jas kako zavet. Ne li je dovoljno to? Ne li ja sum ti dovoljna? Sekogaš. I zasekogaš. Ni to ne je zavet, a mi iskonska potreba, ostvaruvanje neizino. Iskonska i dolgo čekana. Iskonska je zbor koji ne se objasnova su zborovi. Ne za druga, mi dekavo site zemski azbuki ne postoji ni bukva, ta kamoli zbor, so kogo toa čustvo ke se opiše. Poet sum, no, pred čustvata siromašno mi falat bukvi i zborovi odmjev ispišani.